Da li bi radije bio krava ili kokoška? Pa krava. Zato što je jaka kao konja. Get your fucking hands up. I pozdrav svima, Zlabo snima i dobrodošli u novi klip na kanalu Zlabo ljudi. Evo i danas gošća Dijana. Ćao. Danas ljudi snimamo Would You Rather, odnosno da li bi radije. I sada primenili smo tu neka pitanja koje će Dijana da čita, a mi ćemo u ovom zajednički da odgovaramo na ta pitanja. Tako da ljudi, možemo da krenemo sa pitanjima. Dijana, počni. Evo ovako, prvo pitanje je da li bi radije bio previše mršav ili previše debel? Najlaganije pitanje za mene, iskreno. Pa realno, ja sam bio već predebeo tako da baš mi briga što mi fali. Realno bi bio debeljan na neki naš onko neki 150 kg. Sedim na stolicu, ono dve stolice mi treba, jedan mi dresi dve stolice. Tako. Sve ću i do tri stolice, tako me dvije za... Šta fali, mislim, ono, nije to ništa strašno. Ne, ja mislim, nas, nisam da bi prvi bilo previše mršao, koliko god da mi... U anoreksiju, jedan. Ne, koliko god da mi, da mi te devojke kanti sve jedno koji su mnogo, mnogo mršavi mi se... Ja mislim kostur ono kao nešto. Pa šta? Znam, ali znam se ono ko sedi na tri stolice. Pa što fali malo? Ne, ne, previše mršavi. Mislim da, mislim dobro ovo utiču na zdravlje, ali mislim da previše debelo je više utiču na zdravlje. Nisi ti bio previše debelo. Pa dobro, ja sam bio debelo. Ali ne previše debelo, to bi ko dao. Pa da. Dobro, nema vas. Neka bude ovo što sam veće. Dobro. Ajde. Ja sam preuzela čitanje pitanja, pošto mi je prošlo put bolje išlo. Da, sam kao ona bolje čita, znate. Da li bi pre imao troje dece i bio bez para, ili da bi imao deca imao 3000 evra? Pa. 3 miliona evra, daj malo prvo. Ajde, ajde, neka no, budu 3 miliona evra, znači pa 3 miliona deva. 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 Sada se kaže 3 miliona deca, rekao šta? Znači, u principu još sam mlad za decu, tako da ono, 3 miliona eura, pa doće deca polako i vremena za decu. Pa dobro, možeš i sada decu, pa kao 3 miliona eura će doći kasnije, šta? Da, ali ja sam mlad za decu, ja sam... Pa mlad si za 3 miliona eura? Pa nisam za to mlad, zamislim, kao neki bahan, nešto to. Dobro, ja bih isto 3 miliona eura, gledajući i sad i kasnije, više nego decu, ne iz razloga što zbog novca, nego zato što ako ta deca budu tu, a ja nemam novca da ih izdržavam i sve, mene će više boleti, mene će više boleti nego njih, zato što ne mogu sve da im priuštim, tako da mislim da... Pa ovako, kad budeš imala, znači, ovih 3 miliona, možeš da budeš majka šestoro dece, tako da baš te nije. Znači, lagano postoji. Lagano. Dobro, ajmo dalje. Treće pitanje, da li bi radnije da osvojiš na lotri 50.000 evra ili da prepustiš svom drugu ili drugarici, a da osvoji 500.000 evra? Pa iskreno ja bih prepustio da osvoji 500.000 evra, zato što znam da će taj neko posle ono da daj meni nešto, razumeš od toga, tako da mislim, a mi ćemo zajedno popit ćemo, ne znam, ja častit ćemo, sigurno tako da... Da, ali sa svojih 50 evra možda i ti častiš njega, šta da popijet ću da... Da, šta je, 50, kada on ima šansu da osvoji 500.000 evra, pogotovo kao najbolji... Ne, samo kažem, Pa, ne, upravo, ja bih pustao, zoveš u stvari kome, ali ako bi pravo pustao, pustala bih, pa onda delimo to bratske 250-250, ako dobijemo, ako ja samo 50, onda delimo 25-25. Pa, pravo, bolje da se osvijem. Da imaš, da li bi radije da imaš neograničen Wi-Fi ili besplatnu kafu gde god odeš? Pa iskreno Wi-Fi, zato što kafu ne pijem toliko da ono. Ne, potrebu za kafu, nema baš briga za kafu. Da. I ono, Wi-Fi mi uvijek treba. Bukvalno isti odgovor, ne pijem nešto novo kafu, da bi bilo neko drugo piće. Verovatno... Opet bih Wi-Fi. Ne, ali onda bi morao kao da mogu da pijem šta god hoću, gde god hoću, kao to, verovatno bi onda izabralo to. Ali sad, kao kafu, nisam neki ljubitelj velike kafe, tako da mi nije problem prebi Wi-Fi. Sljedeće pitanje. Da li bi radije voleo da budeš bogat i sam, ili da si siromašan i da pored sebi imaš voljenu osobu? Pa ja mislim i to drugo, iskreno. Bolje, realno, šta, pa imaš bar osobu
koja te voli, imaš parcela nekog, aj, jebeš mara, aj, pa ne dođi od. Pa ja bih iskreno pre imala nekog ko me voli, ko pogovarim ja, nego da imam novca, jer kao što sam sam sam. Realno, sad smo mi smo govorili svi isto. Ne, nismo, ti bi bio debel. Slično imamo. Ali mislim da smo slično se odgovarali. Dobro, sljedeće pitanje. Da li bi prije volao da znaš kad ćeš umreti ili kako ćeš umreti? Ovo je malo teže pitanje, pa nemam pojma. Možda bolje kako ću umreti. Ja znam kada ću umreti, ono to mi je teško, ako padnima da plačem, kao što je dan. Ne, bolje kako, realno. To mislim po mene, nemam pojma. Ajde, neka bude kako. Pa ne znam, ne znam. Bukvalno ne znam, kad razmišljam u glavi, jedno ni drugo ne bi, a oba bi. Da, iskreno, ja isto. Ne znam, voljela bih možda da znam kad, da bi mogla da bih mogla onako da se pripremim na to, da uradim neke stvari ranije, prije nego što se to desi. Neki testament da ostaviš kao intervju tamo da prepišem deci i tako to. Otprilike. Dobro, svako dete. Koji deci kad smo nekako 5 miliona dolara? Dobro, znači, kad vidiš imao 6 deci, znači onda ćeš morati da poradiš. Kako se da bi mogla završiti neke stvari koje ja želim u životu, a kako kao svako ću umriti, a sad kako ću. Tako da vjerojatno bi kad. Imamo sljedeće pitanje. Da li bi radije nosio tuđi donji veš ili oprao zube tuđom tetkicom? Pa nemam pojem, iskreno, ovo je malo onako teže pitanje, realno. Ne znam šta je gore. Ne znam se šta je gore, realno, poručak, ali ajde, možda. Pa možda bih prenosio tuđi donji veš, ajde, to bi je. Da, ja mislim da bi se nosio pre tuđi donji veš. Zato što ako je opran, mislim dobro kao i četkicu ispereš, ali četkicu ne odkuvavaš, ne ispereš je baš dobro. I kao to neko drža u stima, mada pričamo na primjeru devčku ili tako neko onda je vratno. Pre četkicu, realno. Mislim ako je devčku. Idemo na sljedeće pitanje, ajde Dijana, čitaj, znači. Sljedeće pitanje. Da li bi radi uhvatio devojku i ja dečka u prevari ili ti bi uhvatio u prevari? Pa sad, to je malo jako nezgod. Možda bolje da mene uhvati u prevari, realno. Kako si ti fin? Pa realno, ko zna šta bih ja uradio, realno. Ovako, ona mene uhvati, znaš, ono, ipak je to ženska, neće možda da napravi nešto loše. Jeste, a bilo bi. Premijelo bi. Prvo predala bi. Ja bih prvo volao da neko uhvatim u prevari, zato što bih onda ono znao s kim, kakvi mi kao, ćao zdravo, ja bih bila fina i ne bih prevarila. Pogledajte prvi. Da. Pogledajte prvi, da, ako ovo nisam sigurno. Ne, ali ne sam, nisam za prevaru i ne bih više prevarila. Pa nisam ja za prevaru, ali realno. Ali realno prvi bih volao. Ali, u višim kola. Ovo će da ide pre. Ovo će da bude nešto da. Da li bi pre bio u lošoj vezi sa devojkom koja se savršeno ljubi ili bi bio u savršenoj vezi sa devojkom koja se loše ljubi? Sada je možda neka pada. Pa ne. Šta, stvarni prozori s nama? Dobra, i zatvorit ćemo prozori. Pa nemam pojma, možda bih pre bio u loše vezi sa devojkom koja se dobro ljubi. Da, i to definitivno bih ja. Koliko god da volim da se dečko dobro ljubi, koliko god mi prijao se lepo ljubi pre bi bila sa nekim ko se loše ljubi, ali da ne mi veze savršeno. Ako mi je to. Sljedeće pitanje. Da li bi pre otišao, ja vam što mi se sviđa ovo pitanje. Onda zamislim. Da li bi pre otišao na pivo sa devojkom sa faksa koja ti se sviđa, ali bi pre položio najteži ispit do sada? Iz prvog puta. Pa pošto mi ispolagao sve ispite skoro. Aj dobro, računaj da nisi, da si evo sad ja, da nisi, da si na mom mestu, čekate se živo. Da, pa možda pre dobro dođem na pivo, znači koja mi se sviđa. S faksa. Pa da, sa svakom.
ja bih razošla sa dečkom koji mi se sviđa s faksa na pivu. I sledeće pitanje, da li bi radio da tvoje pijene poruke bivšoj devojci izađu u javnost, ili bi pre poslao profesorki ili profesoru neki mail seksualnog sadržaja? Pa mislim, realno bolje ove poruke bivše nekama da izađu u javnost tako zato što su to... A realno koje bivše devojke? Ajde. To bitno se da je. Pa evo pitam. Pa ne bih dajne, ne bih dajne. Nemanja me teraš sad da odgovaram na to pitanje, znači... Kak je to veze imaj sad, realno? Tamo sam pitanje. Uradi. Okej. Sljedeće pitanje... Ti nisi odgovorila? Stvarno? Stvarno, nisi odgovorila koja je prevara, ne, preskače pitanje, ovo ne može. Ovo ne može ovako. Tako sam žela, nisam ovo tako. Koja je prevara, ne može. Pre, doista bi pre, da se vide poruke, jer fazom bi ja pošaljem to bivša, pa da pošaljem svima ostalima. Svi bi. Tako da već svi znaju, ako, neko se šalje, baš briga. Pa ne. Ovo... Ovo, mislim... Ma da zavisim kom profesoru. Sljedeće pitanje, da li ti radije da znaš sve jezike svijeta ili sposobnost da pričaš sa životinjama? Pa pošto ja već pričam sa životinjama, baš ne briga, nema. Razumete se? Razumemo sam, da, tako da ono, možda bolje da znam te jezike životinjama, šta pa. Sve najgenijalno odnosno tome da kažeš ono sve jezike svijeta, to je sve jezike životinja. Pa dobro, ne znam baš sa svim životnjima, ja pričam tako da ono, realno, bolje da naučim. Znači, su životinja mi malo pre... Nemoš ti jezik neki da naučim, znaš ono, pa možda iđe u neku čitnici, znaš ono, pa iz depsu, ono. Dobro. Zlabo pričam, nemoš ti jezik. Dobro, ja bih prvo volao da znam sve jezike svijeta, obožavam jezike i sam bih volao da znam što više jezika na kutu svijetske. Pa dobro, generalno ja volim jezike, ono sad, ali možda ipak bolje volim. Jezik životinja. Sve jezike. Da li bi radije volio da imaš mogućnost da čitaš misli ili mogućnost da predvidiš budućnost? Pa možda da predvidim budućnost. E, ovdje se isto ne slažem. Ja bih pre volio da čitam misli zato što bih mogla da odlučujem o svojoj budućnosti kada bih znala nečije misli. Verovatno. No dobro, ti ako predvidiš budućnost, znači što taj neko možda misli o tebi. Jedno povlači drugo. Da, da. Ali sve jedno prvi povlač znam da mogu čiti misli. To dobro. Da li bi radije bio u skafandaru u pustinji ili gor na Angdar? Ja vam skoliko razumijem. Onda ona kao bolje čita, znaš, kao ona se bolje snalazi u čitanju. Antarktiku. Skafandar u pustinji, da jedno sam se smrzao kad smo se vratili 7.18. Znači jela sam ostao živi pozdrav za mog brata Bokija koji mi je dao jaknu tada. Znači rit bi bio 100%, znači ono, tresao sam se ovako, znači ono, dono mi jaknu ono 6 broja veće znači ko skafandar. Ja ušao ono jaknu, znači... E, ali da si debeo to onako kako želiš, onda bi ti gledala tamo. Ono je bilo dobro sve. Aha. Fino. Dobro, znači... Znači, skafandar u pustinji. Ja bi skafandar u pustinji, mnogo više volim leto i mnogo bolje podnosim vrućinu nego hladnoću i realno skafandar možeš da skineš. Tako je. To je pravi odgovor. To je pravi odgovor. Vidi se da je sa logistike. Da li bi radije bio krava ili kokoška? Pa krava. Zato što je jaka kao konja. A ti? Ne znam. A reci, ja da budiš kokoška malo da ideš. Ma joj, ako krav. Šta pari krav? Ne znam se za krav. A vrati. Krav, 100%. Ma ja bi bila krav. Pa ti budi krav. Kako si krav zvan? Pitanje je on izabrao posebno da bude na ovoj listi, izabrao. Da je namestio da odgovori. Sljedeće pitanje, da li bi radije bio nevidljiv ili super, super, super brz? Pa teško pitanje je ovo, ali možda bolje budem nevidljiv, treba, mogu da špionim se, kao što. To ja bih želim vidjeti.
sakrijem se ovdje. To što ima da se krijem, ako me niko ne vidi, realno. Samo idem i pratim se žel. Radio bi zabiju 100%. Tako nešto. Šta bi? Radio bi zabiju ciju nešto 100%. Uuu, brate, šta bi se radilo, bilo bi vidljivo predo. Sljedeće pitanje je, da li bi bio u zatvoru 50 godina ili u komi 20 godina? Koma 100%, znači koma 20 godina brže prođe, realno, tako da ono. Šta radim 50 godina u zatvoru, tamo da me smaraju oni zatvorenici, ko zna zašto su došli, poznam, znači, ko zna koga, realno. No, dobro, imaš neki vesec, onda postane. Da, ja bih bilo u komi pre 20 godina, zato što ono staneš, nastaviš gde si stao, bukvalno, posle toga i kao 20 godina, 50 godina, znaš da se sve oko tebe menja i svestan si toga, ti sediš u četiri zida, 2 sa 2 i provodiš druge dana i prođe ti život, tako to, da nema neke pove. Pa da, šta je, realno 20 godina, šta je to 20 godina? Ma sitnice. Koliko imaš 20 godina? 20 godina. Pa eto, tamo. Eto. Znači da neko... Baš je brzo prošao, kako se... Idemo posljednje pitanje i ovo je pitanje našeg života. Da li bi prije bio sa 5 godina mlađim ili 5 godina starijim? Ili 5 godina starijim da... Ja mislim da već svi znaju moj odgovor na ovo pitanje. I moje. Ja imamo 5 godina mlađa devojčica. Šta to menja? A 2001. Da, realno. 2001. To je već puno. To je već to. To je već puno letno. Pa, bez obzira što i da što li ne, puno letno. A šta ko ćeš kao da nisi bilo da nije bilo puno letno? Pa to nema veze sad, ali i on. I bio sam samo spomenut. ne, iskreno 5 godina mlađe šta 2001, to je ekstra lišta. Dobro, 5 godina starijem, dečko. 100%. Deda neki 100%. Pa 5 godina stari nije deda. Šta je to, to dođe 94, to mu dođe 25 godina. Sam si ja nađem. Bob. 91. Što je? Realno, pazi, posle nekog vremena oni počinju da im pada visina, razumeš? Znači ona ti dođe, znači najviše jako babo koja ti dođe do ovdje, to ona mu još više. Pa mislim, svoj. Ali, fuj. Ljudi, to je bilo to što se tiče ovog klipa. Zapratite nas na Instagramu, a donja crta zlabo, donja crta i... Dijana A07. Ljudi, i a ukoliko vam se svidio ovaj klip, ostajte koliko ćemo liko? Pa sam malo više, pa ćemo 150, 200. Ajde, 150 lajkova. 150 lajkova za ovaj video i snijemo neki novi challenge, već smo nešto isplanirali. Ali, vidjet ćete o čemu sad, znači 150 lajkova, izgrmite ljudi i idemo na taj novi video. I pišite ako vi imate neke ideje za video, jer mi pokušavamo nešto smislimo, ali... Da, ukoliko vi imate neku ideju, ljudi, pišite nam na Instagramu i to je to. Vidimo se u nekom od naljenih klipova. Ćao svima! Ćao!